Od svog bratanca od 4 godine sam naučila, mislim da je to najvažnija životna lekcija koju i dalje pokušavam da usvojim, a za njega je to tako fabrički, prirodno. Išli smo na igralište. Htela sam ja da ga odvedem na igralište, zato što on voli to igralište. Idemo mi na igralište i treba nam 15 minuta peške i svakih 100 metara on se zaustavlja i oduševljava se. Vau, vidi kamion, vau, vidi kombi, vau, vidi motor, komšija parkirao, jao, kolike gume. On se toliko zabavlja. Usput ja sam pokušala da ga poguram, ajmo na igralište, tamo nam je baš lepo, ajmo na igralište, tamo se zabavljamo. I na kraju sam shvatila da se on već zabavlja. A ja sam njega gurala da mi idemo na to igralište gde je zabava. I onda sam shvatila da to što sam radila njemu, da je to u stvari odraz ono kako ja živim svoj život, odnosno ta laž koju su nam usadili da je zabava tamo negde. Tamo negde možemo da se zabavimo, kad stignemo tamo negde gde je lepo. Naprimer, kada budem povećao platu, tu veću platu, tamo će mi biti super. Do tada daj da ja giljam da idem. Kada kupim ta kola, tada će mi biti super. Kada budem našao dečka, devojku, kada se udam, oženim, tada će meni biti super. To je to igralište. A usput giljam idem. I u stvari mi usput zaboravimo da živimo, zaboravimo da se oduševljavamo životu, zaboravimo se smejemo, se zabavljamo. A u stvari je to najbitnije. Najbitnije je kako se mi osjećamo u svakom trenutku. Da li stvarno verujemo da u svakom trenutku smo srećni, nam je dobro, ne treba nam to igralište. Neće to igralište učiniti da se mi osjećamo dobro. Mi se osjećamo dobro sami sa sobom unutar sebe, kao to dete, i istražujemo na svakom koraku i radujemo se svemu na svakom koraku. Ali mi smo to zaboravili zbog te laži koju smo usvojili, a to je da je zabava i sreća negde tamo. Nešto tamo kad dobiješ, stigneš. Razmislite o tome.